pozdrav svima, kao i svake nedelje, evo viđemo se u skoro redovnom terminu i danas bi mogli da nastavimo možda onu prethodnu priču ili prethodnih nekoliko priča gde smo pričali o tome šta će biti, kad će biti i kako će biti. Kako se stvari razvijaju zadnjih dana, primećujem nešto, na što nam je naš dragi doktor Neša skrenuo pažnju, a to je da su nam komunikacije sve lošije. Ne znam da li ste primetili, ali zaista zadnjih dana i telefoni rade vrlo loše, internet jako loše, nekad ga i nema uopšte. Ja juče recimo u firmi u Novom Sadu gde radim tamo nisam imao, do 2 sata nisam imao interneta, telefon fiksni takođe nije radio, a i mobilni su bili onako vrlo problematični. Tako da izgleda da nas polako pripremaju na to da će jednog dana da dođe do tog nekog finalnog kraha telekomunikacija i da ćemo ostati ponovo na tome da se sporazumevamo sa dve konzerve i između zategnutom žicom. Šalim se, naravno, nećemo baš tako, ali ja sam već odavno počeo pre više godina da govorim da u kući svako treba da ima jednu radiostanicu ručnu. To je recimo neka radiostanica koja bi radila dual band, znači UHF, VHF stanicu, koja je minimum 5 vati snage i koja, gledajte, da ima FM radio, znači ovaj ultrakratkotalasni radio koji inače slušamo kad slušamo radio u sklopu te radiostanice. Ja imam jednu takvu radiostanicu, imao sam čak 3, ali jednostavno dao sam ljudima da se posluže sa tim, pa tako ljudi zaborave da vrate i onda sam ostao na ovoj jednoj. Verovatno ću dodati još jednu stanicu malo veće snage, možda 8 vati, jer to će biti jedino sredstvo komunikacije. Sjetite se samo 2014. godine kad se desilo one poplave i kad je Obrenovac bio potopljen vodom. Svi ljudi koji su izvučeni iz tog Obrenovca takvog su govorili da ništa nije radilo. Znači nije bilo struje, nije bilo telefona, mobilni telefoni nisu radili, znači apsolutno nikakve komunikacije nije bilo. E vidite, u takvim situacijama je jako bitno imati jednu takvu stanicu i ona ima jedno dugmence koje se zove sken i vi kad pritisnete to dugmence odrete na određeni bend, da li UHF ili VHF, vi ćete pronaći nekoga ko se nalazi na tom bendu, znate. Sa što je jača stanica, ona će naravno imati veći domet i vi ćete stupiti u kontakt sa nekim možda taksistom ili sa nekim operaterom nekog krana ili već ko sve sada koristi te radiostanice. Te radiostanice su oficijalno zabranjene u Srbiji, odnosno ne može se posjedovati navodno ta stanica bez toga da se prijavi državi, a prijavljuje se državi preko radioklubova. Međutim, pošto su sve državne službe, policija, vojska, hitna pomoć i tako dalje, prešli na digitalnu tehnologiju, njima praktično više i nije bitna ova analogna tehnologija, tako da to sad može da se koristi u civilne svrhe i naravno, kažem, pretežno taksi radi na tim frekvencijama sada i eventualno, kažem, tipo gradilištima operateri tih kranova i to je to. Naravno, ima i radioamatera, možete naravno imati sreće pa dopreti i do nekog od njih, jer oni imaju radiostanice sa mnogo jačim antenama, sa mnogo većim dometom i tako dalje i eventualno ako ste u nekoj situaciji koja deluje bezizlazno, možete zatražiti pomoć, reći svoju lokaciju i tako dalje. Znači,
To je sada sve u sklopu onoga što već dugo pričam, znači treba se pripremati za ono što nam dolazi i za ono što će nas svakako zadesiti negde već od jeseni. Znači Davos je prošao, mi ništa nismo uradili kao što sam bi očekivao. Davosu su donesene sve te odluke. Jedina stvar koja eto ostaje kao neka nada da će se nešto promeniti, da će nešto biti bolje, to je eto ta Rusija koja negde vodi neku bitku ne za sebe samo, nego eto vodi bitku neku koja je za celo čovečanstvo. Da li će oni tome uspeti? Pa ja se nadam da hoće. Jer imajte u vidu da za svo ovo vreme ovog rata u Ukrajini oni ni u jednom trenutku nisu potegli strateške ešalone. Znači ako dođe dotle da Rusija mora to da potegne, a svi su izgledi da će se to desiti, možda čak i vrlo skoro, jer sam pre neki dan dobio informaciju da je bilo povreda vazdušnog prostora Rusije od strane lovaca Finske i Švedske, čini mi se, onda to uopšte nije dobro, znate. Oni su skoro dolazili do predgrađa Petrograda. Petrograd je jedan od ključnih gradova u Rusiji i drugi po veličini grad u Rusiji. I siguran sam da Rusi nisu baš presrećeni da im se NATO avioni motaju oko tako bitnih tačaka kao što je Petrograd. Naravno, mislim da je oni gradovi koji su mnogo, mnogo bitniji od Petrograda, oni se nalaze ipak negde u dubini tamo iza Urala. Naprimjer, Novosibirsk je grad koji je prepun instituta raznih, tu je jedna od fabrika suhoj aviona, tako da teško da će jedan NATO avion uspeti da doleti do Novosibirska, jer onda odakle najrealnije može da dolete, to je sa juga, to su sve zemlje koje baš takođe nisu naklonjene NATO-u, tako da mislim da nema šanse za tako šta. Znači, ruski strateški položaj i njihova namenska industrija, da tako kažem, je dobro sakrivena u dubini, u pozadini, tako da do tamo teško da će moći išta da dopre, osim eventualno nekih krstarećih ili balističkih raketa. Međutim, pošto Rusi imaju vrlo uspešnu odbranu od tih projektila, sumnjam da će čak i sa tim moći neko da deluje po njihovim tim postrojenjima. Ono što je značajno u ovom trenutku jeste da koliko god to sporo bilo, ipak ta ruska vojska negde napreduje u tim svojim tamo vojnim operacijama i za sada bar ni jednu bitku nije izgubila, ako izuzmemo ono Zmijsko ostrvo koje je ostalo problem i nekako ničija teritorija. Kažu da su Ukrajinci prvo, kad su se Rusi povukli sa tog ostrva, da su prvo iz helikoptera bacili zastavu koja je pala dole kao krpa, tako da su rešili ipak da rizikuju pa da slete helikopterom i da pobodu ukrajinsku zastavu na to ostrvo. Međutim, i helikopter i svi ti vojnici koji su bili unutra su pogođeni i pobijeni. To je taj ruski sistem, znate, koji je, kad ovako pričam, deluje vrlo surovo, ali znate, rat nije razmena nežnosti, rat je ružna stvar i gruba stvar. Jednostavno to mora tako da radi, jer ne može drugačije. I to će se dalje razvijati svojim tokom do momenta dok ne krene ta vojna operacija one druge strane prema Rusiji, jer nisu oni džabe, da vam kažem, dovukli iz Amerike 300.000 vojnika tu pri Baltičke države. Nisu oni slučajno, nezdržavni slučajno u blokadi Kaliningrad i to sve. Tako da mislim da će tu vrlo brzo doći do
nekakvih akcija i to nas onda konačno uvodi u Treći svjetski rat, koji će verovatno po brutalnosti i po broju žrtava prevazići prva dva. Jer će oružja koje budu korišćene u tom ratu biti mnogo, mnogo strašnija. Znate, ono što vi znate i što se uglavnom priča po medijima i možete pročitati po internetu, novinama i tako dalje, to je samo vrh ledenog brega, postoje mnogo, mnogo strašna oružja, ne bih voleo sada da pričam o tome, ali u svakom slučaju bit ćete iznenađeni kad krene sve to da se koristi, šta sve ima i koja strana s čime raspolaže, znate. Dok su Rusi išli na te super brze projektile, Amerikanci su razvijali recimo te nanobotove, kako oni zovu te male dronove koji u sebi sadrže nekoliko grama eksploziva koje direktno napadaju čoveka, vojnika i to, i sa tom vrlo malom količinom eksploziva koja je sasvim dovoljna da čoveku sprži mozak, pogađaju vojnike i jednostavno ih tako eliminišu. To je jedan, samo jedna od priča koja kruži da tako nešto je isprobano, da postoji, da radi i da će to biti definitivno upotrebljeno u tom sljedećem sukobu, tom sukobu koji nam sleduje. Jeli. Ja sad ne znam, ali evo, priprema svega toga jeste u sklopu svih tih priprema za to, je se ponovo pojavljuje i ta priča o tom SARS-CoV-2 problemu. Neću ga zvati više ni virusom, ni patogenom, niti bilo šta toksinom. Svi znamo da je to jedna jako kompleksna stvar i da to nema veze ni sa kakvom respiratornom infekcijom, jer jednostavno koliko smo vidjeli ljudi koji jesu stradali ozbiljno od toga, bilo da su preživjeli sa nekim teškim invaliditetom ili oni koji su čak i umrli od toga, da jednostavno nisu stradali od toga što su im, recimo, pluća otkazala, sa izuzetkom oni koji su stavljali respirator, ali njih je jednostavno respirator ubijao, jer tu više nema pomoći. Pre će biti da su oni imali problem sa nekom embolijom, pa su oni pokušavali i dalje pokušavaju da to rešavaju respiratorom, a to ne biva. Znate, a ta embolija se opet pa dobija opet sa nekim trombom, a ako je to suština da ti taj te povećani D-dimeri koji su postali gotovo redovni kod svih koji oboljevaju od te takozvane respiratorne infekcije, oni kažem, nemoguće je jednostavno to tako da prođe, zato što ili imate problem sa trombozom ili imate problem sa citokinskom olujom, znači od toga ljudi stradaju, a ni jedan ni drugi simptom se ne može pripisati nikakvoj respiratornoj infekciji, već jednostavno može da bude neka toksična reakcija ili jednostavno neka hematološka bolest koja je prouzrokovana nekim patogenima koji potpuno nikakve veze u stvari nemaju sa koronavirusom. Tako da oni sad spremaju naravno i novi talas imunizacije, oni su već u žestokim pripremama za to, već se prave nove generacije tih vakcina, na ovima su se već dovoljno isprobali. Te ja sad zbog posla svaki dan putujem tim super brzim našim vozom, a tim Sokolom putujem do Novog Sada i nazad, i sad reću vam otprilike da bude u vagonu otprilike 30-ak ljudi. 30-ak ljudi koji se nađu u vagonu, 20-oro njih mi se prepoznaju na onom programčiću o kojem sam vam već pričao, Bluetooth Mac Finder. 20-ak ljudi već mi se pojavljuju sa svojim Mac adresama. Tako da, dosta je veliki broj ljudi koji su primili Pfizer. Znate, i to je ono što sam ja i govorio svoje vremeno, ali, kažem, opet slabo kome je čuo,
Ja sam rekao, neće više biti ni kineskih vakcina, ni ruskih vakcina, niti bilo čega drugog, ostaće na kraju samo Pfizer. I računaće se da je vakcinisan samo onaj ko je dobio Pfizer. Znači, čuvajte se Pfizera. Znači, Moderna nije ništa bolje, AstraZeneca takođe, ali mislim da je AstraZeneca potpuno povučena. Mislim da ona više neće biti korišćena ni u kom obliku. A za Modernu ne znam, ali Pfizer je sigurno tu među nama i on će nastaviti svoj život i u našoj zemlji kao i u ostatku sveta. Da ne kažem, sam član jedne izraelske grupe gde ljudi govore o svojim lošim iskustvima od Pfizera, a zapamtite da su oni svi već sada dobili po 3 doze Pfizera, i isključivo Pfizera, znači oni druge vakcine nisu ni koristili, nisu ni dobijali, ni kupovali. Tako da, ti nesrećni Izraelci su jako postradali od tih vakcina i to što se njima dešava prosto u nekim trenucima meni deluje kao scenarijo nekog naučno-fantastičnog filma. Mislim, toliko je čudnih reakcija i senzacija vezano za to, da ja prosto ne mogu da verujem da je to samo vakcina. Ja mislim da tu sad oni još nešto kombinovali, još nekakav eksperiment sprovodili nad svojim sopstvenim narodom, ali valjda računaju da ih ima po celom svetu dovoljno i da će uvek moći da napune taj Izrael novim nekim Izraelcima. Kao što i Amerikanci očekuju da će u nekom trenutku kada ih bude po onim, sećate se, predviđanjima onog sajta koji sada postoji, ali više nema te tabele, kada ih ostane 99 miliona, oni računaju da će moći uvek da nađu novih 200-300 miliona Amerikanaca i da nastave gde su stali. Ne znam da li će to baš tako biti, Amerikanci svoj veliki ekonomski, privredni, industrijski, kakav hoćete razvoj, vojni, zahvaljujući samo tome što nisu pretrpeli apsolutno nikakve štete na samoj teritoriji Sjedinjenih Država, ni u Prvom, ni u Drugom svetskom ratu. Ako su se u Prvom svetskom ratu uključili u rat tek 1917. godine, a u drugi 1941. u decembru, onda nisu čak ni ljudske žrtve imali toliko velike koliko su imali ostali narodi koji su učestvovali u tim sukobima. Tako da, ovaj put, tom dalekometnom oružju i visokopreciznom oružju pre svega, njihova teritorija neće ostati neoštećena. Njihovi ljudi su toliko sigurni u to da su oni bezbedni od bilo čega, jer ih sami Amerikanci ubeđuju da nemaju čega da se plaše, da su oni zaštićeni, da država misli na njih, da će sve biti u redu, da oni slobodno mogu da rade šta hoće i kako hoće, da oni imaju pravo da bilo koga u svetu i šamaraju, a taj neko nema pravo da uzvrati taj šamar. Oni imaju pravo da recimo kroz našu zemlju prolaze naoružani i da to ne prijave čak nikome. Znači, mogu da provlače svoje trupe, mogu da njihovi avioni nadleću našu teritoriju bez ikakvih odobrenja posebno. Govorimo o vojnim avionima, ne govorimo o civilnim. Civilni avioni imaju svoja posebna pravila i svoju posebnu asocijaciju koja to reguliše, a što se tiče vojnih aviona, oni ipak moraju da traže nekakva odobrenja ako preleću tuđu teritoriju. Međutim, mi smo njima dali odrešene ruke da oni mogu da rade šta hoće. Ne samo Amerikanci, nego uopšte sve zemlje NATO pakta. To će se ispostaviti jednim velikim problemom, to će biti jedan veliki problem za našu zemlju, jer mi nećemo moći da jednostavno se u nekom trenutku oslobodimo njih. Znate, ako oni imaju pravo da slobodno šetaju našom zemljom, da rade šta hoće, da mogu da, čak pazite, mogu da ubiju nekoga,
i da za to ne odgovaraju našem sudu, nego samo svom sudu u Americi. Računajte da oni imaju license to kill, znači imaju pravo da ubiju bilo koga i da bez ikakvih posledica, da praktično ne odgovaraju za to. Znači, i onda, sadite se samo koliko su ti dupli aršini prisutni u svemu, čak sjeti se onog Brisa Tatona, onog Francuza koji je tu po Beogradu pijan provocirao ove naše momke koji su njega samo pojurili u suštini, i on je bežeći od njih skočio sa tog stepeništa. Ja znam tačno kako to izgleda na Obilićevom vencu, to jeste, te stepenice su jako visoke, odnosno to je čitava dva sprata, ja mislim, otprilike neka visina. On je skočio dole na neko drvo je tu između garaže i tog stepeništa i valjda je mislio da će to ublažiti pad ili jednostavno nije procenio da je to neka bitna visina. Pao je loše, pao, povredio se ozbiljno, ali opet niko nije rekao, znate, pa sam je skočio, bežao je, pa je sam skočio, on je odlučio sam da skoči, nikoga nije gurnuo, znate. Postoje čak, kažu, i snimci tih nadzornih kamera, ali nemojte mi reći da na Obilićevom vencu nijedan od onih silnih kafića, hotela i koje čega, pa i sama garaža, nema svoje kamere koje prate šta se tu događa, a siguran sam da to postoji kao videozapis i postoji još jedno svedočenje koje se nikad nigde nije pojavilo, a to je svedočenje čuvara garaže koji je čovjek iz obezbeđenja ili koji je izašao da vidi šta se događa, koji je sve to video svojim očima, ali on nikada nije pozvan na sud da svedoči šta se zaista dogodilo. Tako da, s druge strane, opet kad pogledate onu priču iz Grčke sa onim Laganasom, beše ili tako, u onom kafiću gde je opet bahati Amerikanac počeo problem, započeo sa tim provociranjem, počeo on da fizički maltretira ljude, i onda su naši neki momci skočili da ga zaustave i jednostavno, pa recimo da u toj tuči su negde malo možda i preterali i da je taj Amerikanac izdahnuo. Onda je ispala čitava frka, naravno opet su krivi Srbi, sad više nisu krivi Amerikanci, sad su krivi opet Srbi, bez obzira, znači u ovom slučaju Brisa Tatona je bio, sam je odlučio šta će uraditi i krivi su bili Srbi koji su ga jurili. Ovde je Amerikanac koji je počeo da ih mlati i verovatno mu se neka njegova ekipa pridružila, ne sjećam se više cele priče, ipak je to bilo pre nekoliko godina. I opet su Srbi krivi, opet Srbi leže tamo u zatvoru u Grčkoj. Iako postoje dokaze da Srbi nisu neposredni krivci za njegovu smrt, nego da su bili tu još neki momci Grci sa njima i da ti Grci su naravno oslobođeni, jer oni su naravno, svaka zemlja štiti svoje građane, a jedino Srbe niko nigde ne štiti. I sjetite se naravno onog Beše Kovačevića u Americi koji je isto počinio zločin tamo, jeste, to je opet bilo u afektu i sve to stoji, koji je uspeo uz pomoć naše diplomatije da pobegne u Srbiju, jer za takve stvari nemamo ugovor o izručenju trećim stranama, znači naši državljani, ukoliko nije u pitanju neki ratni zločin ili zločin protiv čovečnosti i tako dalje, ako su u svojoj zemlji, ne isporučuju se trećim zemljama da im se sudi. Odnosno, sudi im se, ali ovde u našoj zemlji. Međutim, ni to se nije završilo na tome, nego je na kraju država platila $900.000 odštete tom mladiću i da li je on ostao živ, čini mi se da jeste on ostao živ, ali isplaćeno je iz državne kase $900.000 da bi se namakla nekakva šteta i da bi se ono kao neka nagodba napravila. Tako da kažem, nema pravde za nas i mi moramo sami da se izborimo za našu pravdu i mi moramo da budemo svesni da nas od jeseni čeka jedna jako teška jesen i još teža zima.
Znači, moramo se pripremiti za to, stalno vam govorim, imajte uvek u kući rezerve hrane za bar jedno, dve, tri nedelje, za onoliko za koliko procenite da ćete moći da se snađete na bilo koji način. Bežite iz grada ako ne morate da budete u gradu, nemojte ovde čekati problem. Zamislite samo, pokušajte da zamislite kako bi izgledao život u gradu bez struje, bez vode, bez klima, bez šporeta, bez zamrzivača, znači ništa, mislite da vam ništa od toga ne radi. Vrlo brzo ćete biti gladni. Zamrzivači će se pretvoriti u izvore zaraze. Svi će izbacivati napolje taj trulež iz zamrzivača. Zamislite koliko će smrdeti Beograd u tom trenutku. Komunalne službe neće raditi. Znači, užas jedan. Znači, ovo je betonska džungla gde vi ne možete ništa da organizujete. Gledajte, ako ikako možete, uvek govorim, rezervni položaj pre svega. I gledajte da imate u kući bar 50 litara vode, ove vodovodske vode, ne mora nikakve specijalne vode, napunite neke flaše, neke buriće, nešto, po osobi, znači po osobi 50 litara. Jer ako nema vode, neće je biti, nikako je neće biti. To nekoliko cisterni što imaju komunalna preduzeća po gradu, ne mogu da zadovolje potrebe višemilionskog grada. Znači, imajte to sve, neće ništa smetati i ako ne bude bilo ništa, a ja sumnjam da neće biti baš, da neće biti ništa, znači, budite spremni na sve. Ovo su sada zadnje trenuci još koje možete mirno da proživite, već vidimo da se ukidaju avioletovi i oni su rekli svojevremeno da će na Davosu konačno biti doneta odluka da se svi letovi preko 1000, do 1000 km, pardon, ukinu i da će se ići kopnenim putem, a pogledajte, gorivo je sve skuplje, tako da praktično bit ćemo ograničeni na samo kratka putovanja, što znači da ćemo moći bez problema da komuniciramo samo po svojoj zemlji, jer će i avio karte sada nekoliko puta poskupeti, znači cene će biti mnogo, mnogo više nego što su sada. Prema tome, ljudi, putujte još dok možete, idite malo, obiđite svoju rodbinu ako imate negde na selu, u nekom drugom gradu, idite malo po nekim ovim banjama, po nekim planinama, našim jezerima, rekama i molite Boga da sve što pre prođe. Hvala vam puno i do sledećeg viđenja i sledećeg slušanja. Ostajte mi u dobrom zdravlju i u ljubavi Gospodnje.